Pozdrav svima, moje ime je Miloš Prelević, ja živim i putujem u mom kamperu koji zovem Kombina. U ovoj epizodi ćemo vidjeti šta je sve potrebno da bi se napravila jedna epizoda Kombine. Na koji način ja snimam emisije i šta mi je sve potrebno od opreme. Ono što ste možda do sada shvatili, a ukoliko niste upoznati sa mojim radom, pogledajte pretekle epizode Kombine, a ukoliko jeste, ostanite da gledate. Često epizode Kombine kreću bez nekog konkretnog plana. Otprilike imam neku planiranu putanju po kojoj idem i na toj putanji trudim se da nalazim priče. Ukoliko ne nađem neku priču, napravim je sam. Ukoliko nađem nešto da me baš jako zanima, otprilike nedelju dana, 10 dana pre nego što ću doći u tu zonu, počnem da organizujem, da zovem ljude, da vidim šta možemo da uradimo i da vidimo koji su ljudi voljni da se, pridruže emisiji. Često to da zna bude naporno, ali nekad se desi da je toliko lako, da su ljudi toliko raspoloženi da mi jednostavno bude puno srce. Nekada se dešava da usput upoznam neke ljude. To se na primjer desilo u Makedoniji kada sam otišao da ronim na zaliv Kostiju. Jednostavno ekipa iz Amfora Divinga su toliko bili divni ljudi i toliko je bilo sve lako rešiti da sam bio presrećen i na kraju smo napravili tako jednu sjajnu emisiju. A onda se na primjer desilo kada sam bio na Magliću, na Prijevoru, da sam usput slučajno upoznao jednog čovjeka koji je vrlo interesantan, Banjo, verovatno ste ga vidjeli, i sa njim sam svaki dan pio kafu, pričao se, jednostavno predivan čovjek. Tako da neke stvari se dešavaju planirano, neke stvari se dešavaju neplanirano. A realno najgora stvar koja me plaši od svega da se neplanirano desi jeste da se Kombina pokvari. I posle toga, naravno, kada sve snimim, ide editovanje. To je nekada zna biti najdosadniji deo posla, ipak onda se sedi za kompjuterom ceo dan u kombiju i klikće, i klikće, i klikće. I uvijek mi je na početku toliko teško da se nateram da radim, ali kad počne emisija da dobija svoj neki tok, kad počne da dobija svoj neki lepo oblik, onda ne može niko da me odvoji od kompjutera, onda ja samo klikćem, ali onako presrećno klikćem. Sada što se tiče opreme, šta najčešće koristim? Za snimanje najčešće koristim PD Mark III, kao što vidite, to je ovako nešto. I dobar je aparat, samo je već stari, sad već imam problema sa autofokusom, nemam na video autofokus i onda se dešava da nekad u emisijama možda budem malo mutan. Tako da se nadam da ću u budućnosti uspjeti da kupim jedan aparat sa automatskim videofokusom, ali o tom potom. Za sada i ovo radi posao, dok god ga bude mučio, patio, bit će dobar. A i oni su baš izdržljivi. Jedino što me sad nervira kad vidim ove sa mirrorless kamerama, malo, lako za nošenje, mrzim ih, šalim se svaka čast. Kada želim malo da divljam, da se igram i glupiram, tada koristim GoPro. GoPro često montiram, nemam s ove strane, imam sa druge strane, montiram na kombi kako bi pravio neke drugačije snimke gde se kako se zove, pa da se vidi točak, pa da se vidi od napred, gde god, bukvalno sa njim baš volim da se igram i da budem kreativan, a on je također izdrživ, tako da jako dobra stvar. Naravno, najbitnija jedna od najboljih stvari je dron, DJI Mavic 3. Nažalost, malo je fasovo, kao što vidite, ali to se dešava u ovoj sferi posla. Malo je teško sve samo uspjeti raditi, snimati, tako da znam malo nekada da bude problema, ali šta sada, mislim što je najgore, izdržljivi su ovi dronovi, prošli mogu da padnu, mogu da podnesu pad i da ponovo ustanu, što bi rekao Rocky Balboa. Nije bitno koliko puta padneš, nego koliko puta ustaneš. Ja se nadam da će ovaj dron neće puno padati, ali da će uvijek ustajati. Sada, naredna stvar koju koristim u svojim snimanjima jeste oprema za penjanje. Pošto se bavim i penjanjem,
ali više, dobro, ajde iskren da budem, nisam dugo penjao, mislim, ja sam penjao, ali gojio sam se, baš sam loš, ali nema veze. Ovo je izgovor onda da to koristim za snimanje, jel te? Kao što vidite, uže za penjanje. Pojas. Pojas, penjačice. U principu i to se sve pokazalo jako dobro prilikom snimanja, jer stvarno uspijem da uhvatim neke jako interesantne i drugačije kadrove. Jednostavno da sve bude malo drugačije, unikatno, da. I ono što je meni bitno jeste što ja živim ovaj život, ovo kampovanje i svega, i onda ću ja ostati ceo dan, snimat ću i stvarno nemam problema sa time i jednostavno to volim i trudim se da te emisije što budu bolje i bolje i bolje, zato sva ova oprema je potrebna. Jedan deo opreme jeste ovaj lanac za vuč teretnih vozila, pokazao se kao jako bitna stvar. Dešavalo mi se da zapadnem na jako neka neprijatna mesta i sad sam ga vidio i želim da kažem da je jako bitna stvar. Sad ćemo biti rečeno uskoro. Kao što rekao, meni je omiljeni deo moje opreme jeste ova divna ronilačka oprema. Znači imamo ovo odijelo, imam i ovo jedno suvo odijelo, dakle to je odijelo, ovo je mokro odijelo, kad sa njim uđem u vodu bude mokar, ali mi bude toplije. Zašto? Zato što ovom neopremu kada ga obučete, uhvati se jako jedan mali film vode ispod tog odijela koji vaše telo greje i neopren ga štiti da se taj deo vode ne hladi tako brzo i samim tim ne bude vam hladno u vodi ukoliko je voda hladna. Obavezna stvar jesu i peraja. Avanti Quattro je jedna od najboljih peraja, mada su sad svakakva peraja izašla i čudna je, svakakvih oblika, ali ja samo verujem u ova divna Avanti Quattro peraja Maresova. Čuvajte svoju opremu. I ovdje se ovo nalazi, i ovo ovdje što vidite je jacket, odnosno BCD, odnosno kompenzator plovnosti. Ovo ovdje je regulator, znači regulator za vazduh, i ovo je jacket koji služi da kompenzator plovnosti. Dakle, ukoliko kad uđete u vodu, kod vas se mehurići, odnosno vazduh sabija, smanjuje, što znači da plovnost je sve manje i manje. I onda vi uzmete i naduvate ovaj jacket i tu dolazi do veće plovnosti i možete lakše da se održavate u vodi, da budete neutralni. Znači da ne tonete i da ne idete gore. Ovo je divna torba, mogu da je sve oprati jednom. I ovaj boca za ronjenje, ronilačka boca, puna je vazduhom, nije puna kiseonikom kao što svi kažu, i ovo je najobičniji kompresovan vazduh. Znači ovaj vazduh koji ovdje dišemo, odnosno vazduh gdje je punjen, znači kao ovaj vazduh ovdje što dišemo, to je stavljeno u ovu bocu i kompresovan. Dakle, nije kiseonik. Sada sigurno ste viđali i ove sjajne podvodne kadrove koje pravim, baš sam skroman, i kako ja to radim, naravno pomoću ove ronilačke opreme i pomoću čega još?
i pomoću ovog podvognog kutišta u koje ide ova kamera. Ovdje je dakle staklo, odnosno port. Ovdje se nalaze blicevi, ovo su trenutno blicevi stavljeni, koji su povezani s podvodnim kućištem u koje se stavlja kamera i naravno, slično kao i kod svakog aparata sa blicem, kako vi kliknete, tako se blicevi okinu. Naravno, dosta je teže fotkati pod vodom, sve malo drugačije i zakoni svetla i svega, tako da, ali mnogo interesantnije. I naravno, ništa od ovog ne bi bilo, ništa ne bi ni uspeo toliko da snimam, da nema moje divne kombine koja mi je jako pomogla u svemu ovom. Tako da jednostavno obožavam da putujem i da snimam sa ovom kombinom i da tražim priče. A vi ako imate neke interesantne priče, pišite mi dole u komentarima. Sada, moj cilj kod ove emisije jeste da je napravim što bolju, što lepšu, što interesantnije. Nažalost, oprema se kvari, kombi se kvari, jako se puno troši novca na te emisije. Sada, tu vi možete da pomognete. Jedan od načina jeste Patreon i to bi mi mnogo značilo. Dakle, bukvalno na mesečnom nivou to kreće oko 300 dinara, pa nadalje, koliko vama odgovara. I sa tim načinom ćemo napraviti jednu nezavisnu emisiju koja nadam se da će u nekom narednom periodu postati još mnogo popularnija. Kao što ste vidjeli, sve raste i postaje bolja i bolja. Tako da ukoliko poznajete neke sponzore, ljude na nekim velikim pozicijama velikih kompanija, slobodno ih kontaktirajte, uputite na mene i recite da ima jedan lik koji želi da napravi još 10 puta bolju emisiju. Verujte mi, ja znam da se od ove emisije neću obogatiti, ne idem i ne derem se po kanalu i napadam ljude, jednostavno želim da prikažem neki lep svet, neke socijalne probleme, neke interesantne stvari. Te stvari mnogo lošije prolaze kod nas, jel te, što je jako zabrinjavajuće, tako da bilo kakva podrška od vas bi mi mnogo značila. Hvala puno svako ko me već podržava na Patreonu, te stvari mi mnogo znače. Lajkujte, šerujte ovaj video, kanal, sve po redu, Instagram, TikTok. A mi idemo na nove avanture, a uskoro ćete vidjeti šta. Vidimo se.